Pozdrav svima, ja sam fudbaler Crvene zvezde Marko Grujić i sada ću vam odgovarati na pitanja sa Twittera i aplikacije Teren. Prvo pitanje. Bugarinović 8. Da li misliš da će ti u Liverpoolu na ulici vikati JNVA ili You Never Walk Alone kao što te smaraju na Instagramu? Pa znam da su navijači Liverpoola jedni od najboljih navijača na svetu i najbrojnijih. Od samog potpisa tamo kada sam bio na Instagramu ih baš često viđem i baš često se dopisujem sa njima, tako da sami ti komentari me ne smaraju kao što si naveo, ali i tamo kad sam bio na ulicama svi igrači imaju podršku navijača i vidi se koliko samo navijači vole klub. Vuk Majstorović pita, kako te služi Renault Clio i da li je u planu kupovina crvenog Aston Martina kada se preseliš na ostrvo? Što se tiče Clio, stvarno sam vrlo zadovoljan. Dosta je mali, da kažem, praktičan je auto za grad. Sviđa mi se, za prvi auto fenomenalan. Sad vidjet ću da li uopšte Liverpool ima saradnju sa nekim brendom automobila, da li ću dobijati od njih. Ja se nadam da ću, mislim, sigurno ću uzeti crvene boje. Sad da li će biti Aston Martin ili neki malo jeftiniji za početak, vidjet ću kad odem. Nis Zvezdu volim. Niš u stvari. Ko ti je omiljeni igrač iz Crvene zvezde, a da je završio karijeru? Pa imam malu dilemu između Nemanje Vidića i Dejana Stankovića, ali ajde odabrat ću Dekija iz jednog razloga zato što igra na mojoj poziciji, odnosno na sličnoj smo poziciji. Mislim da je napravio fenomenalnu karijeru, koliko godine sam odigrao u Italiji na vrhunskom nivou, dao neke nezaboravne golove, tako da je moj izbor Deki. Micić 19. Koja je najveća faca u stručnom štabu pored Grofa? Ja mislim da je to trener golmana legendarni Maksa. On je tu neizostavni šraf, da kažem, u atmosferi i čovjek koji kada se umeša u neku šalu, stvarno posebno nam leže njegove fore i šale. I u reprezentaciji u stručnom štabu je tako da sam sa njim provodio dosta vremena, tako da je Maksa jedan od najšaljivijih i čovjek koji je uvijek zadužen za atmosferu. Sljedeće pitanje. Čovjek kafanski. Koja pesma sa severa te motiviše da grizeš i kada nisi 100% spreman? Pa mislim da je to pesma po zimi, kiši, suncu, snegu. To je pesma koju sam ja kao klinac najviše voleo, koju sam najčešće i najradije pevao i kad god čujem nekako dobijem dodatnu energiju. Đole 993, po. Mare Care, jel znaš da menjaš brzine levom rukom? Treba će ti u engleskoj. Pa iskren da budem, mislim da nemam pojma. Ali se nadam da će ovi iz Liverpoola da će se malo otvoriti i da će mi dati neki automatik, tako da mi neće trebati u ostalom. Velja 091. Šta misliš, da li Vule vežba FIFA u Rusiji, pa kad dođe da proba da te pobjedi? Pa ne znam da li uopšte vežbanje tu pomaže, jer ako nečemu nisi talentovan, ja mislim da Vule nije u tim igricama, da uopšte nema pomoći, ja kažem. Na Kipru i u Sloveniji smo igrali bezbroj puta, ja mislim da me nije pobedio 2-3 puta možda, ali eto, ja mogu da mu kažem da počne da vežba sad do leta dok se ne vrati, ali čisto sumnjam da će mu to biti od pomoći. Kibaje. Gruje, da nisi fudbaler, bio bi. Pozdrav i sve najbolje u životu. Da nisam fudbaler, bio bi, mislim, košarkaš, jer imam odličnu visinu, imam dobar šut. Jednom u pauzi između fudbala sam čak i počeo da treniram košarku, bilo je to 3-4 dana, ali posle opet emocije prema fudbalu i prema tom sportu su me odvukle na travnati teren, tako da, ali mislim da bi u košarci bio sasvim solidan. Luks Dušanovac.
Grujo, koga ćeš prvo izazvati na partiju PES ili FIFA u Liverpoolu? Pa, mislim da bi to mogao bude neki strani igrač, da čini mi se da su oni vrlo dobri u tome koliko mogu po društvenim mrežama da ispratimo, oni igraju to vrlo često, tako da mi neće sigurno biti lako. Uostalom, igrao sam ja dosta puta, da kažem bezbroj, i mislim da neću imati neki problem da ih opet dobijem. Ivić 13, _ Ivić. Grujo, kada bi mogao da biraš saigrača, da li bi preizabrao Ronalda ili Gavru? Pa nisam igrao s Ronaldom, iskreno. Gavra me na nekim treninzima podsjeti stvarno na Ronalda. Što se tiče atmosfere, Gavre, sigurno Ronaldo ne može da bude na tom nivou kao Neša, ali evo, mislim da Gavru ne bi menjao ni za jednog igrača na svijetu. Sljedeće, Filip Janković. Pita, Grujo, koliko si para dobio da reklamiraš ćevape po gradu? Dobio sam 10 ćevapa u Lepinje. To je odgovor, nikakav novac nisam dobio. Prijatelj mi je vlasnik tog lokala, zamolio me. Za uzvrat sam dobio 10 ćevapa, ja i moj drugar, tako da... Živanović, _ Darko. Kako će ti pasti to što napuštaš ovu ekipu, pošto svi znaju kako drugarstvo vlada u ekipi? Pa 100 puta sam ponovio da mi je, mislim, uostalom i sam klub teško da napustim. Posle, kažem, 1,5 nepune sezone nisam maksimalno, kažem, zadovoljan i ispunjen što sam samo 1,5 godinu dana ostao u klubu. Ova generacija ima, uostalom, vlada fenomenalna atmosfera, stranci su se uklopili odlično, što uopšte nije tipično da se napravi, nije lako da se napravi ta veza između domaćih i stranih igrača. Oni su se poneli fenomenalno. Imamo sjajnu priliku da osvojimo titulu, što se nadam da ćemo i uraditi, tako da nadam se da će oni u letnju pauzu iskoristiti fenomenalno i kasnije se pripremiti za Ligu šampiona i bit ću njihov najverniji navijač. Amović 94. Grujo, koji je tvoj najveći fudbalski san? Pa veći deo snova sam ispunio, iskreno. Debitovao sam u Crvenoj zvezdi, odigrao sezonu, sad sam na korak da osvojim titulu. Sa mladom reprezentacijom sam se popeo na krolo sveta. Još neke stvari, da naravno se ustalim u timu sljedeće godine u Liverpoolu, da sa A-selekcijom da se ustalim u A-selekciju, da kasnije osvojimo, nadam se, svjetsko prvenstvo i to su neki snovi, da kažem, i da se vratim u Zvezdu i da završim tu karijeru. Ganin BGD. Da li si veću tremu imao kad si pevao na Oranjake pred stručnim štabom reprezentacije ili kad si debitovao za Zvezdu? To mi je jedan od, da kažem, najtežih trenutaka do sada i mislim, 2 situacije kada sam imao najveću tremu, veću čak i kada sam debitovao u klubu. Mislim da mi je bilo malo teže u reprezentaciji zato što u trenutku kada sam pevao u Zvezdi bili su uglavnom igrači mojih godina i kod Sapinta smo debitovali više nas mlađih, tako da pred njima sam malo bio opet, ajde da kažeš, opušteniji, ali u reprezentaciji pred starijim i iskusnijim igračima imao sam preveliku tremu. Tih minut nisam znao ni gdje se nalazim, iskreno da budem, ali oni posle kraja mog pevanja svi su me pohvalili, dobio sam veliki aplauz, tako da svi su rekli da sam zadovoljio. Tako da mi je malo bilo lakše, ali stvarno jedna od najtežih situacija kroz koje sam prošao. Mladen Kandić, 3. Ako sa Liverpoolom budeš igrao protiv Zvezde, sa kojim igračem bi zamenio dres? Pa, mislim da bi sa Riletom, iskreno njegov dres nemam, a ja sam njemu jedan dao, tako da mislim da bi sa Riletom. Fićo Kljajo 1. Da možeš da povedeš nekoga iz ekipe sa sobom u Liverpool da ti služi samo za spremanje hrane, koga bi poveo? Pa znam koga ne bi poveo, Rileta, jer sa njim sam dosta puta na pripremama i znam da nikad nema u stvari da se jede ništa, tako da znam da njega ne bi poveo. A nekog od iskusnih sigurno, mislim da Lune mi tako odaje utisak da se dobro snalazi u kuhinji. Uostalom, jednu emisiju smo radili za Zvezda TV kada je pravio tortu i mislim da je vrlo iskusan i da može dosta da mi pomogne. Uroš Pantić 3. Da li si ispratio omladinski derbi i koji su tvoji utisci ako jesi?
U to vreme smo imali trening, iskreno da budem, na našem stadionu, tako da nisam, ali čim sam se vratio u slačionicu, pogledao sam na portalima i na internetu koji je rezultat bio. Video sam da smo pobedili u oba derbija, u omladinskom i u kadetskom. Jako sam srećan zbog toga, iskreno navijam za Zvezdu, za svaku generaciju da pobedi, pogotovo u večitom derbiju, tako da čestitam tim momcima. Dobio sam par pitanja i sa MTS aplikacije Teren na koje ću sada odgovoriti. Darko R. me je postavio pitanje kako si se osjećao kad si dobio poziv Liverpoola. Pa isto uz debiju u Crvenoj zvezdi jedan od najlepših dana u mom životu. Sam taj početak kada su mi neki ljudi koji se bave mojom karijerom najavili da će me neko sutra ujutru pozvati, nisam ni sanjao da će to biti u stvari trener sadašnji Jürgen Klopp. Malo sam iskreno bio zbunjen, vidio sam pozivni broj iz Engleske. Kako da se osjećam kada sam za takvog trenera čuo i video samo na televiziji do tada. Bio sam presrećan, zbunjen, kasnije sam se malo pribrao i došao sebi. I posle tih dana je bila velika euforija i po medijima, tako da bilo je iskreno lepo, ali postao sam i malo umoran od cele te priče oko potpisa i pre potpisa, ali evo sada kad pogledam, potpisao sam za jedan od najvećih klubova na svetu i veoma sam zadovoljan i u stvari ispunio sam san mnogih dečaka koji uopšte počinju da igraju fudbal. NB. Da se sad snima film o Zlatnim Orlićima sa Novog Zelanda na fazonu Montevidea, kog domaćeg glumca bi odabrao da igra tebe, a kog trenera Pauna? Pozdrav, Gruje. Pa mislim na moj ulozi bi mogao da odgovori Aca Radojičić. Njega poznajem lično i znam da iako je u Montevideu igrao štopera, mislim da može da odigra i zadnjeg veznog. Ali za Pauna bi voleo u Paunovoj ulozi bi voleo da vidim Andriju Miloševića, jer on mi nekako odaje mi takav utisak da može da bude selektor, da napravi taktiku, da kažem, i da ponovi uspeh nas Orlića sa Novog Zelanda. Velja 4 mi je pitao kako pamtiš vreme provedeno u Kolubari. Izuzetno bitan period u mojoj karijeri. Početak profesionalnog, da kažem, seniorskog fudbala sam tamo upoznao. Sjajni ljudi su me dočekali u Lazarevcu. Odigrao sam, da kažem, 5-6 utakmica. Veoma sam zadovoljan i uslovima koji se tamo pružaju. Sada imam u planu da posjetim te ljude, da im pružim podršku. Izuzetno su se poneli prema meni još jednom i mislim da mi je bio to pravi potez i da sam tu stekao, da kažem, uvod i neophodno iskustvo pred početak u Crvenoj zvezdi. Najzanimljivije pitanje mi je postavio Filip Janković. Grujo, koliko si para dobio da reklamiraš ćevape po gradu? I on će dobiti nagradu od Zvezde i MTS-a.